vreme za našu gošću, moju koleginicu, a inače pre svega glumica, ali još pre toga je i majka. Mislim da je na to najponosnija. Sada ću vam pokazati neke lepe savete koje imaju veze sa prolećom, letom, sokovima. Dakle, nešto što možemo svi da napravimo, volimo, radi se o zovi. E sada, šta sve od zove može da se desi, da se zgode neke čudne naprave? Sa nama je Kristina Radenković. Bolje te našle. Nadam se da me sad nećeš propitivati kao u slagalici. Neću, ni sebe ne bi voljela. Ne bi. Inače, ispituješ sebe kada... Pa ja donesem kući te naše, ti znaš da se to zovu košuljice, i onda zajedno sa suprugom prolazimo. Nekad smo sjajni, kad se približi finale, pojma nemamo i tako, vežbom, učimo. A deluješ tamo ozbiljno, kao da stvarno sve znaš? Pa meni se to ne dopada, ali mislim da tako treba. Slažem se. Malo bi bilo neumesno da ja govorim, jao, ko će ovo da zna? Da li vi možda znate? Ima stvari, naravno, koje se ponavljaju, pa vremenom ih i mi zapamtimo. Ali postoje ljudi koji su kvizomani, koji mnogo ozbiljno pristupaju svemu tome, ponavljaju svo to gradivo koje svi mi imamo, samo smo zaboravili. I oni stvarno mnogo znaju. E sad, ja rekoh da si i glumica i moja koleginica, dakle, radiš na televiziji kao voditeljka. Majka, šta ti je najbitnije od svih? Supruga? Izvini, supružniče. Dadilja psima i mački. I to imaš? Dva psa i mačku. Dva psa imaš. I producent, eto, sve to. Dakle, multitalentovana i multipraktik u stvari možda bolje. Pa ne, ja ne volim kad je neko multitalentovan. Onda znači da većinu stvari radi prosečno. Pa ne mora da znači. Pa ne znam. Robbie Williams kakav je. Dobro mi ide produkcija, dobro mi išla i gluma. Bila sam odlična, zaista. Bila sam i prva na listi na prijemnom. I međutim, nekako kad sam došla na Eurosong, pošto je to bila moja ulaznica za RTS, ja sam se zaljubila u televiziju i znala sam da će tu biti kraj sa glumom. A produkcija je došla sasvim slučajno. Ajde da radimo nešto zajedno. I toliko mi se svidao posao da sam se sad potpuno tome predala. Tako da ja ne glumim u toj predstavi o kojoj ćemo pričati. Jesi bila ubeđena da glumiš? Ne, ja nisam htela glumim zato što sam se porodila, radila sam tekst i htela sam da produciram. I ti znaš, kad imaš malo dete, malu bebu, ne možeš da budeš ceo dan u pozorištu na probama. Tako da sam ja preuzela producentski deo na sebe. Znači organizacija. Organizacija i tekst sam adaptirala i organizovala sve njih i to je to. Dobro, ali stigneš i da vodiš vlog, hajde da sad moramo da kažemo kako se to kaže, Trudnoće dar, to je na YouTube-u kanal. Kanal Trudnoće dar, zajedno sa koleginicom Marijom Veljković. I da nemam pomoći od Marije Veljković, ne znam kako bi zaista sve stiglo, jer kad je Tara imala jednu 6 meseci, ja sam rekla, ja ne mogu više. Ja ne mogu, ja uopšte nisam sa bebom, iako sam kod kuće ceo dan. Na mene palo montiranje i neki vizuelni deo Trudnoće dar i to zahteva mnogo vremena, zaista više vremena nego kad snimamo. Tako da sam Marije u jednom momentu rekla, meni treba pauza. I sad, evo, na pauzi sam 10 dana me pustila. Moram malo da odmorim. I onda smo te mi uhvatili da dođeš još kod nas. Dobro, nema veze. Sad sam na odmoru, pustila me koleginica. E, moja ti. Da, ovo nam je, ne, ovo ćemo posle, ovo nam je losion. Ili želiš prvo losion, pa čaj, kako god ti želiš. Kako ti kažeš, sve od zove, to je ono što sam najavi rekla. Da, sve će ovo biti od zove. Treba nam 25 grama suvih cvetova zove. A suvih cvetova, dobro. Suvih cvetova, ne svežih. To stavimo... Ovo će nam, ovo nam je za to, da. Dobro. Sipamo tu i treba nam 2 šolje ključale vode. To ćemo da prelijemo. Može. Ovako. I to je sve losion za kakvu kožu? Za osjetljivu kožu, ono umiruje. Kad dođe do neke upale, ja nemam problema, ali evo ko ima može da pokuša sa zovom. Dobro. Uvek je najbolje kad je najprirodnije, zar ne? Slažem se, da. Dobro, ostavimo to malo da odstoji, da se prohladi. I bitno je da kažemo da možete da koristite ovaj losion samo 3 dana. Posle toga pravite novi. Eto, ne bi trebalo da stoji... Nema konzervansa, nema ničega, pa onda da. Da, ne može da stoji duže od 3 dana. Da, vidiš, nisam razmišljala s tim konzervansom, može stoji i do 12 meseci. Šta sve stavljamo na lice. Dakle, ovo, hoćemo odmah da procedimo. Hoćemo. Ajde. Zamislit ćemo da se ohladilo. Ipak ćemo mi to ovde. Češ moći ili hoćeš da uzmemo... Da mi vas dvoje pomognete.
Koliko Tara sada ima? 13 meseci. 13 meseci, znači već je sad djevojkica koja hoda. Hoda ona od 9. I jako sam ponosna na to, mnogo mi je olakšala. Hoćemo oprati posle, ništa ne brinite. Evo, to izgleda ovako. Zatvorite posle teglu, stavite u frižider. Naravno, kad se ohladi, ne stavljamo vrelo u frižider. Naravno. Da demonstriramo čišćenje lica. Da, demonstriramo. Nećemo do kraja da skidamo sa snimku. Ne, nećemo. Ali, to bi trebalo bude ovako, a? U što lepo miriše ovo? Da ćemo, možemo. Može. Može na vrat. U svakom slučaju, baš na prirodu, u stvari. Da, lepo je. U svakom slučaju, to sad čisti baš dobro kožu. Možemo da iskoristimo dok pravimo sok. Pre svega umiruje. Umiruje. Da, onda i čisti kao i svi drugi čajevi. Vrlo jednostavno, zar ne? Da, praktično. Kako smo se uklopile, sad tek primećujem. Eto, vidiš. Dobro, ovo zatvorite, sačekajte se ohladi i stavite u frižiter. Dobro, losion zove. Šta ćemo? Losion zove. E, sad ćemo pravimo čaj. Sok. Sok? Obožavam sok. Ne mogu da dočekam sok. Ajde, onda prvo sok. Ali od malena obožavam. Pa svi vole. Sad kad sam gledala šta čega ide, onda sam shvatila da zbog šećera u stvari volimo svi. E, ovako, to je malo, ajde, to traje jedno 2 dana. Dobro. Treba nam 20 listova, u stvari, mi ćemo koristiti 10 listova sveže zove i to ćemo preliti sa 0,5 litra vode. Ako želite, naravno, duplu meru ili više, vi stavite liter, 20 cvetova. Tako je. I to prelijemo. Ono što je zanimljivo sa ovom zovom jeste što ne moramo da je kupujemo, možemo da je nađemo stvarno u prirodi, sada na raznoraznim mestima. Samo prošetajte prirodom i naći ćete. Eto, to ćemo, ovo promješamo i sad ostavimo ovo da odstoji 24 sata na hladno mesto, ne u frižider, nego na hladno mesto. Hoćemo sad da se pravimo da je ostojalo. Pravit ćemo se da ovo sad čiribu čiriba stajalo. Posle 24 sata, evo nas dve, nismo se ni prezvukle. Otko ti? Kako izdržavaš toliko da budeš na nogama? Jo, pa zato što dole imam japanke. Eto. Onda ćemo dodati mi sada 400 grama šećera u ovo. I dodat ćemo sok od limuna. Koliko soka od limuna? Pa mi ćemo staviti ceo, ne može da škodi. Znači jedan limun. Da, ako neko ne voli, neka stavi eto pola limuna. Dobro. To sve mešamo i gledamo da se šećer razgradi, da bi se rastopio, da bi to bilo dobro. E sad, to isto ostavimo na hladnom mestu 24 sata. Znači još 24 sata. Treba nam 2 dana, da, ali vredi. Moja ti, čiribu čiriba, evo nas ponovo. Čiribu čiriba. Naravno, kad ga ostavite ovako sa šećerom, vi povremeno svratite pa promješajte da bi se taj šećer rastopio, da bi onaj sok izgledao kao bakin pravi. Kad uđemo špajz, potvorimo, jeste? I sad to treba da procedimo kroz duplu gazu. Kroz duplu gazu. Dobro. Ćemo ovako. Pa ćemo ovako, ovo ti je poznato, da se prizvetiš, pelena. Pelena, uskoro me čekaj ponovo. I si ti rešila pelena? Ne. Nisi još? Pa dobro, ne, možeš još. A, nam ide dobro? Ide, ide. Dobro si, ne prosipaš ništa, ide. Ne, a to sad treba vremena, zato što je dupla gaza. A, da se dobro procedi. Tako je. I... Spremno je za piće, naravno promet, to ne pijemo. To bude gusto. Naravno, to bude mnogo gusto, mislim da ne može niko da pije sad to tako, mora da se razloži sa vodom ili naravno mineralnom vodom, ko šta voli, da voli gazirano ili ne. Vidiš kad se malo... Ja... Evo ga. Evo piću. Samo da prestanemo sa radom pa da popijemo. To, to. To je najlepši deo. Evo ga. Evo još malo. I sok vam je spreman za cijelo leto. Eno ga i za tebe. Da. E, da ga pokažem. Kako da ne, da ga probamo, čuj, pokažemo. Dobro, ovaj je stajao malo duže. To izgleda ovako. Ostali su cvet. Kako sam? Ništa ne smeta. Ne smeta ništa ako... Ja volim sve prirodno, pa meni ne smeta ništa. Ovo su mali cvetići ostali. Ovo je stajalo malo duže, a inače ovaj kad ga napravite sveže, znate da on onako izgleda kao... Kao što, kao boja neka belance. Da, beličas, da. Beličisto. Probamo. Pa gde nam je voda? Pa sve, evo je. Moramo da... Je li nam dosta ovo? Pa, dosta. A, voliš više? Volim. Dobro, ti si sad u posebnom stanju. Dobro, dobro, dobro. Evo, izvoli. Pretjera. Ajde, vrati meni uva. U što dobro miriš, obožavam ovaj miris. Aj, ukus, boga mi. Sipaj.
Eto, živjela ti. Živjela. Sa sokom od zove. Ubila sam te. Ali pravi. Pravi, voliš tako? Ja stvarno volim. I što imamo na kraju? Čaj isto od suvih cvetova zove. 30 grama šipka, 30 grama suvih cvetova zove i 20 grama naranđine kore. To je zanimljivo. Da, i to ćemo sve staviti u teglu zato što nam je to mešavina za čaj. Da li će uspjeti? Ma i ako ne uspeš, ajde. Evo, ubacili smo zovu, ubacimo i šipak. Suvi šipak. Suvi šipak, da. I naranđinu koru. To sve izmješamo. To će nam biti smesa za čaj. Predivno. I naravno to ostavimo na svom mestu kao i svaki čaj koji koristimo. Jasno. I naravno uzmemo jednu kašikicu. Je li vam proključala sada? Ti bi samo, umjesto te čaše da uzem neku staklenu, evo, bolje, samo, inače naravno da ide u šolju, nego prosto da bismo videli kako izgleda. Smo kako izgleda. E. Stavili smo sad ko voli koju jačinu čaja. I izvolite, možete. Mada možeš ovako, a i možeš da staviš ceo čaj unutra pa onda da procedimo. Naravno, možemo i tako. Sad ko šta voli. Ja uglavnom, ako imam onu zatvorenu, ostavim 2 minuta da stoji. Da. I pijete 4-5 puta dnevno i kažu leči grip. Još, ovo dobro miriše, valja pomoranđe i šipak i nana, sve zajedno. Predivno. Neću ja kad imam grip, hoću ovako. Pa naravno, ovo je za grip, ali možete... Ne čekajte grip, mnogo je lepo, baš osvežavajuće. Svi da beremo zovu. To. Na livadu da beremo cveće. Ovo naravno zatvorimo, ostavimo s ostalim čajevima. Jasno, odlično. To je to. E, Kristina, pre nego što te pitan za predstavu, koja je vrlo zanimljiva i verujem da će mnogi želiti da je gledaju, i to ne samo u Srbiji, već i van Srbije, ali tako? Moram da te i kao mamu pitam, naime, tvoja čerka Tara ima, rekla si, 13 mjeseci, ali i dalje dojiš. Kažu da je to jako zdravo. Sad, kako se to kod tebe desilo? Namjerno ili ona želi ili... Pa ti znaš da tu nema namjerno. Ja sam dojena 15 mjeseci, moja sestra 16, da. I ceo život mi mama govorila da to je jako važno za bebu. Zato je pitanje namjerno. Pa mislim da je dojenje u glavi. Nijedan dan se ja nisam odvojila od svog deteta, sem kad idem da radim, a to ne računam u dan jer to nije ni... Da, to je deo dana. To nije ni 10 sati. I evo, ona sisa i dalje i ja znam da je to mnogo važno. Ona je dobila temperaturu prvu sa godinu dana. Mislim da je to važno za imunitet. 6 mjeseci je, mislim, dovoljno. Sad već ona hoda, malo je velika, je dugačka, je sad to smiješno izgleda, pogotovo na polju, pa sad to izbegava malo, znate, kao vire noge. Nije malo prirodno. Ali evo, sad ću ja da odem na 2 dana, stisla sam petlju, odlazim i nema više. Gde odlaziš, aj sad, kad smo došli do toga? Da, pošto sam ja producent predstave, hvala ti sad da najavim naše gostovanje. Mi imamo mini turneju 25. maja, pošto nam igraju Bojan Perić i Marijana Mićić. Kako se zove predstava? Od A do Da. Ništa je moja, ali sam stvarno preponosna. Imala sam ja projekte i pre ovoga, nijedan nije bio ovako uspešan. Da li se desilo nešto između njih, neka energija, ne mislim ništa, stvarno oboje su zauzeti, ali toliko im je legla predstava, publici se toliko sviđa i prosto ovo se krenulo samo od sebe, pa imamo dosta gostovanja. Pozivam sve kad bude u Beogradu, pošto nam je glumac trenutno u Americi. 25. igramo u Čuprisom, da ne zaboravim, 26. maja u Paraćinu, 28. smo u Kruševcu, 30. smo, moram da se podsjetim, 30. smo u Vrnjačkoj Banji, 31. maja smo u Požarevcu, 1. juna u Pančevu. Uhu, to je prava turneja. Da, onda smo 10. juna u Bernu, 11. u Cirihu, to je ovo odvajanje od bebe. To, tad ideš. Prvo, tad je, idem ja, moram da idem ja, inače idem svuda sa njima, pošto sam ja i rekviziter i sve. I sve, da, ja sam sve. Da sad ću biti vozač. I danas smo saznali da smo 21. u Lazarevcu i ja mislim da ćemo time završiti to pred leto. Pa zna, leto će već biti šta. Hvala ti što si mi pustila. Kažem, divna si zaista. O pa Bože, pa to mislim, šta ćeš lepše od toga svega. Zanimljivo je, lepo je i naravno da pozivamo sve koji su u navedenim gradovima. I na kraju naravno šaljemo najveći poljubac Tari. Svi zajedno. Može, hvala ti, moja Kristina. Živjela. Živjela.